Ćao svima i dobrodošli u najnoviji izdanje Lab 76, broj 399, još malo pa jubilarno, ali kada jubilarno, zato što prvi put saopštavamo nešto novo i to je novi vozač, smem da kažem? Sme. Italijanske Formule 4, Andrej Petrović, čestitam. Ček, hvala puno, hvala. Ovo je bilo u sekund, da? U sekund, bolje. Zakasnit ću ti na saopštenje, dakle. Čim je tim izbacio, u minut smo stigli. U minut, sad ide na društvene mreže, tako da, molim vas, gospodin, ček, kako se čita ime ekipe? PHM, AX, AX, kako se? AX. AX Racing, tako da, tako ja ću da ti aplaudiram, nema nikog osim Vlade, ali Vlada, ja smo tu, ej. Hvala. Nemam ja pojma, nije to, bravo, čekaj. A? Neverovatno, neverovatno, majke. Juče si bio kod nas. Dakle, pričali smo, ali ja moram nešto kažem preko što krenemo. Ljudi, pa mazite se i pazite se, vidite da ljubav uvek pobeđuje. Ovaj divni momak u decembru je pričao o tome kako bi bilo dobro da sednem u formulu. Ne da si seo u formulu, nego si seo u formulu i sada ideš, Andrija Kostić će biti tamo, ti stižeš tamo, razmazit ćete nas ljudi, pa šta ćemo da radimo? Tako, jako mi je drago da imamo dva predstavnika u italijanskoj Formuli 4 u narednih, ne znam, 20 godina nismo imali više od jednog predstavnika. Bukvalno. Tako da. I sad, stigli smo. Stigli smo, boga mi, neverovatno, i dalje ne mogu, nisam se sabrao da u stvari vozim tu italijansku Formulu 4, zato što ugovor je potpisan bio dok smo bili u Kataru. Da, inače, samo da pozdravim sve koji čekaju, Isle of Man, Lori Matic, da će nam biti sutra, da, evo zovu me, kaže, imate pogrešno, smo otkucali, tebi smo, vi, ovde sam pogrešio, smo u kucanju, ne znam otkud to, dakle, inače, imamo, tebi smo pogrešili godinu, dan, i tako dalje, tako dalje, eli, to je samo od uzbuđenja, tako da znate šta se događa i gde se događa, zašto smo, inače, sve ovo ovako izveli, pa hteli smo da uživamo u tvom uspehu, čekaj, italijanska Formula 4, tomu dođe ono što ste i ti, Andrija, pričali, to je najjače takmičenje u Formuli 4, je li tako? Tako je, pa meni uvek cilj bio da vozim italijansku Formulu 4, naravno, arapska je dobra, ali ništa ne može da se uporedi s italijanskom, to je svetski šampionat Formula 4, a uz tu italijansku ću se takmičiti u evropskoj, tako da to su dva najjača šampionata na svetu, svi najjači timovi, svi najjači vozači se takmiče tu, tako da je, meni je bilo uvek najbitnije da idemo na najjače i to smo ovaj put postigli, tako da mnogo mi je drago. I ovo delo je kao zaista ostvarenje, ja sam napisao, rekao sam, bukvalno sve lepše i lepše sezona postaje, ali moram da se vratim malo unazad, Rotax Cup, to je tako beše kao da je neki drugi život kada si bio kartingu. Jeste, ko pre 5 godina da je bilo. A evo sad zapravo formula, ili se uopšte sećaš, vidiš sad da te stave u karting, kako bi izgledalo? Pa boga mi, vozio sam karting. Kad sam se pripremao za trku u Kataru, vozio sam, trenirao sam i mnogo mi znači kondiciono da ostanem uvozan, zato što sam pravio mesec dana pauzu, ali boga mi, sada neću imati veću pauzu od 5 dana, tako da... Dobro, sad te čeka ozbiljan jedan tempo, ali ja ti stvarno čestitam, bravo za ovo što si postigao, prosto je fenomenalno. E, inače, sad je na društvenim mrežama, Vlado, šaljem ti jednu fotografiju da staviš i ti, mi smo samo hteli da podelimo radost, da iskoristimo priliku što si nam u Beogradu i dok si u Beogradu, dok uopšte imamo mogućnost da bilo tebe, bilo Andriju, bilo koga drugog da imamo dok ste ovde, jer uskoro nećete više biti tako blizu, ili tako? Tako je, pa ja evo već u večeras u 4 ujutru krećem za Imolu, to će nam biti prvi kolektivni test, da kažemo, šampionata i baš me zanima kako ćemo moći da se postavimo protiv tih drugih velikih timova i ostalih vozača i da vidim Andriju, dugo nisam video. Da. Čekaj, vi opet zajedno, vas dvojice ste bili klubski kolege, ili tako? Tako, u kartingu smo zajedno bili klubski kolege. I sad niste klubski kolege, navijamo da se to desi, ali vidi, opet je fenomenalno, vi ste zajedno u šampionatu. Tako je. Wow, dobro, kažete, razmazit ćete nas. Posao sam Vlado fotku, čisto da i ovde saopštimo, izbacimo, pa kako dolikuje da te predstavimo kao novog vozača jedne ozbiljne ekipe. E, hoćeš da nam kažeš malo o ekipi? Evo ga, to je to, Andrej Petrović. I vozit ćeš, da, i Euro šampionat, da ne zaboravimo. To je manji šampionat u kontekstu broja trka koji se voze, ali ništa manje je važan u odnosu na ono što se radi, pošto je to nekako deo te cele priče sa italijanskim šampionatom. Tako. Svi isti timovi i... Opa, idemo u scenu sa muzikom, dobro? Svi isti timovi i svi isti vozači koji voze italijansku Formulu 4 voze i Euro 4, to je evropski šampionat Formule 4. To je napravljeno da bi imalo malo više trka da se vozi tokom jedne godine. I takmičit ću se u oba ta šampionata i pored toga ću voziti jednu trku centralnoevropskog ili CES šampionata i to će nam biti pripremna trka za evropsku seriju. Ali to je ova prva trka zapravo u Mađarskoj, ili tako? Hoćeš nije. Ću voziti, nećeš ne. Nju? Mi ćemo voziti u Red Bull Ringu u Austriji. Dobro. Tim nam je to predložio, rekli su da
da je u formulama najbitnije što više da se vozi. Dobro. I da bi nam to bio mnogo dobar trening, pošto je to tačno vikend pre evropske serije koja će se voziti isto u Austriji na Red Bull Ringu. Dobro, ali to... Čekaj. Kad je tačno Red Bull Ring? Da li znaš datum ovako na pamet? Na pamet nas. Ne, nema veze. Ok, sad ćemo mi da otkrijemo koji je datum i da saopštimo, samo ja da nađem gde se nalazi, ali kalendar CES 2024. I da vidimo šta će tu da bude, s obzirom na činjenicu da mi zapravo sada, pa mi imamo sad posla, čekaj, ko ćete se da isprati, i uopšte kako ćemo moći da vas dvojicu gledamo i da pratimo na YouTube kanalu, pretpostavljam, italijanske Formule 4, ili tako? Tako je. To je mnogo lakše način nego Saudisk. Dobro, evo, Balaton Ring, Red Bull Ring, dve trke, 19. maja ste tamo, dakle 20. i 21. maj u Austriji je tako takmičenje. To je druga runda, taman ćeš imati jednu trku već iza sebe u italijanskoj, ili tako? Tako. Čekaj, kad si potpisao? Možemo da znamo kad se ovo sve znalo? Naravno. Ili... Pa evo, zanimljiva priča da kažemo od početka kako smo se upoznali sa timom. Dobro. Mi smo, bili smo na duploj trci u Kuvajtu, prve dve runde Saudijsko-Arabskog šampionata Formule 4. I pošto nam je, nam je neisplativo da između te dve trke da se vraćamo u Beograd, mi smo ostali u Kuvajtu i jedan taj trener što je bio u tom u organizaciji Saudijsko-Arabskog šampionata nas je pitao da li želimo sa njima da odemo u Dubaji da gledamo trke gde se tada vozio Formula Regional i UAE Formula 4 šampionat. Dobro. I tu voze svi isti vozači koji voze italijansku Formula 4, tako da to nam je bilo dobro da odemo bar da upoznamo neki tim, da vidimo kako to sve izgleda u odnosu na ovu u odnosu na ovaj šampionat što smo i vozimo. I kada smo otišli, upoznali smo se sa tim PHM timom, bili smo u istom hotelu i pričali smo nešto neobavezno o trkama i možda da bi ja vozio za njih ovu sezonu, ali ništa obavezno. I to se završilo, ja sam pobedio sledeći vikend u Kuvajtu i prošlo jedno dve nedelje bez kontakta i na kraju smo stupili u kontakt i eto u 7 dana smo sve dogovorili i ugovor je bio potpisan sada u subotu kada smo bili u Kataru. I na kraju je bilo ostalo samo da vidimo, pošto su nam dali stvarno dobru ponudu, bilo nam ostalo je da li ćemo naći sponzora ili podršku da uopšte to uspemo da iznesemo. I na kraju mi je mnogo drago što je Alta Banka opet stala iza mene. Oni su me podržavali u kartingu, podržavali su me i u Saudijsko-Arabskoj Formuli 4 i evo i sad u italijanskoj, tako da mnogo mi je drago da i u našoj Srbiji ima neko ko želi da podrži mlade talente. Da pa kažem. Bravo. I pozdrav za celu ekipu i koje te podržali, za sve sponzore. Pozivam sve sponzore. Dakle, imate prostora gde da se reklamirate, ljudi. Dakle, ovi momci tek dolaze na scenu i negde vidi, mi krajnje subjektivno vas prisvajamo i krajnje subjektivno ne da navijamo za vas, nego samo hoćemo da kažemo koliko snovi daleko mogu da doguraju, ali naravno potrebna je podrška i hvala Alta Banci. Inače, nismo plaćeni za ovo. Mi samo želimo da podržimo sve sponzore koji podržavaju pravu ekipu, tako da navijamo i tebi i Andriji, da ćete imati još više sponzora i da će to da bude jednostavnije. Sponzori su važni, timovi, ozbiljni timovi su vas primetili, dakle, tu nema priče o tome da su naivni timovi. Tako. To je potvrda kvaliteta. E sad, uvek postoji ona priča o automotosportu, nije dovoljan kvalitet, moraš da imaš i zaleđinu. No. Tako je. Ali dobro, čekaj, ti sada krećeš i s obzirom na činjenicu si ti rekao da negde hvataš poslednji voz praktično po pitanju godine da uskočiš u F4, pa onda možda F3, F2. Plan, dakle, ove godine se ide, ima neki cilj već u smislu, rekao si već, ali da li imaš konkretno ti negdje ili nećeš da otkrivaš možda? Pa, ja uvijek volim da ciljam visoko. Dobro. Jer ako ciljam visoko i dva mesta, na primjer, meni je cilj da odem u top 3. Da odem u top 3 u šampionatu, možda da uzmem neku pobedu i čak i u evropskoj i u Euroseriji bih voleo da se borim i za šampionat. Tako da, visoki su to ciljevi, naravno, protiv velikih timova kao Preme, koji imaju 8 vozača i dominiraju italijanski šampionat u poslednjih par godina. PHM je bio četvrti u šampionatu u poslednje 2 godine, zato što oni su novo osnovani tim, oni su preuzeli drugi tim u 2022. godini i od tad napreduju iz godine u godinu. Jako su se dobro pokazali u UAE šampionatu Formule 4 i ovo i prošle godine, kao i u Formuli Regional. Ove godine takođe imaju tim u Formuli 3, u Formuli 2, tako da konstantno napreduju. I mislim da uz njih ću moći ja dosta da napredujem. Stvarno, evo, i pre nego što sam otišao na trku, dobio sam mnogo smernica, snimka od ranije, tako da mislim da ću spreman doći na taj prvi test. Jedno pitanje, da li će nam Sim Master plakati sada, ili imaš simulator sada u okviru ekipe?
ima u okviru ekipe. Zvali su me već da idem da testiram, ali bio sam u Kataru tada, tako da nisam sad uspio da odem, ali prvom prilikom ću otići da probam da vidim baš tu razliku između Simastera i profesionalnog simulatora. Jasno, ej, Simasterovci, nemoj da brinete, imam ja neke lude planove. Vi ste ih već predložili meni ranije, ali ajmo da sad nastavimo da neka nova isto generacija stigne pa da vas jure neki klinci da. Sa ovih prostora. Ej, bit će mi zanimljivo, znam da ste prijatelji, ali sada će ti biti i rivali na stazi, Andrija i ti, to će mi isto biti zabavno. Samo razmišljam, šta ako prvi startni, prva trka budu jedan pored drugog? Razmišljam, ok, samo neka budu pri vrhu, to iskreno to mi je bilo samo razmišljanje. Ali dobro, to su slatke muke, vi ste veliki drugari, prijatelji, ali vidi, ovo je stvarno jedan veliki korak. I kada je reč o italijanskoj Formuli 4 i generalno toj ekipi, moram ti priznati, baš me zanima kako će sve to izgledati i kako će se razvijeti stvari. I odmah ću da te pitam, molim te, to je Andriju gnjavim već neko vreme, sve što se tamo događa, ako vam nije problem da se uključite u Lab 76, da pričate sa nama, da pričamo o vama, jer vidi, šta god vi uradili, mi ćemo biti onaj dosadni medij koji će da prati svaku trku, ne samo... Takvi su najbolji. To, bravo, ne, ti si prođen za PR-a, dakle, ne, kupljeno, dakle, ljudi, Andrij Petrović, molim vas, sponzori, javite se, dakle, čovjek radi sve što treba, jedan profesionalni vozač da uradi, svaka čast. Evo, moram te pitam i po tom pitanju, sam se spremaš ili kako se pripremaš, jer ti zaista imaš mega profesionalan pristup i gledam i tebe, gledam i Andriju i razmišljam se ko su ovi momci, koliko imaju godina zapravo. Pa sam se pripremam i mentalno i fizički. I posmatraš druge ili? Pa posmatram druge iz drugih timova. Volim, na primjer, kako sam gledao koje vežbe fizičke da radim, ušao sam na YouTube i gledao sam Lando Norris kako trenira. I onda sam iskopirao malo vežbe od Landa, pa onda malo vežbe od Verstappena i malo sam ubacio svoje kako bi želeo to da izgleda. I onda sam došao spreman na svaku trku i sada kad sam bio u Kataru, stvarno na telu uopšte nisam osetio nikakve bolove, ništa, tako da time sam bio zadovoljan, a pogotovo i mentalno, jer u našem sportu je mentalno najbitnije. I ako mentalno nisam spreman, mogu fizički kogu god hoću da budem i ništa neću postići. Ili imaš neku posebnu pripremu kada je reč o psihičkoj pripremi, da li želiš uopšte da podeliš sa nama ili to ostaje neka tajna? Pa, moja psihička priprema je da svaki dan, ceo dan razmišljam o tome. Okej. Okay. I onda samim tim kada dođem, ja sam svaki trenutak proživio, šta god može da se desi, ja sam već proživio u glavi, tako da uvijek dolazim spreman. E, ili imaš vizije, vizualizacije, je li ti u glavi tačno slika ili samo koncept imaš u glavi? Pitam te, pošto različiti ljudi različito pristupaju tome. Pa pre moje prve trke u Formuli 4 imao sam u glavi kako izlazim iz bolide i kako slavim na bolidu i to mi se zapravo ostvarilo, tako da mogu da kažem da mi se par puta već to ostvarilo. Dobro, a je li imaš one momente, Vlada spreman. To je to. To je ta scena, dobro. I broj 49, juče smo saznali zašto broj 49. Ej, to je mnogo lepa priča, zaista da broj ti se nekako pronašao tebe. Tako je. Broj je pronašao tebe, to je mnogo lepo. Za oni koji nisu, pogledajte včerašnji podcast Lab 76, Andrej nam se pridružio tamo negde u kasne sate, ostaje do još kasnijih sata. Da se vratimo na PHM Racing, oni su, njima je baza u Berlinu, hoćeš tako, ići u Berlin ili ćeš kakav je plan sada? Staza, Berlin, gde je simulator, da li znaš? Simulator je u Nemačkoj, u Berlinu, tamo u njihovoj fabrici, kako se to već zove. Oni su me zvali da idem u Berlin, malo da se pripremim tamo, pa onda da idem u Imolu. Ali ja sam bio u Kataru, tako da nisam mogao, tako da ćemo sedište napraviti sutra ujutru u Imoli i naravno objasnit će mi sve šta treba da se, kako sve funkcioniše, malo je drugačije nego arapski šampionat, zato što mi ovdje imamo radio veze. U Saudiji nismo to imali, tako da to će mi biti jedina izmena, ali bolidi kao bolidi su isti, motori su isti, tako da samo će mi biti bitno da naučim kako da radim sa setupom. I zato mi je bilo mnogo dobro u ovom arapskom šampionatu da naučim prvo kako bolid funkcioniše, kako se ponaša i sada na to da nadogradim kako funkcioniše setup i mislim da je ovo bila odlična baza za sad italijanski šampionat. Izvini, samo jedno pitanje, pošto znam samo od prilike da je ovaj tim koji je zapravo nastao na osnovama Mke Motorsporta, koji je bio stari tim, on je stvoren tamo i pre nego što si ti rodio, dakle, i to je tamo neka 90. neka godina kada su nastali. Paul Miller, je li tako, je u toj priči ili ja grešim? I on ima veze s BMW-om, beše ili ne, da li znaš možda? Za to nisam siguran.
još. Dobro, jer postoje Paul Miller BMW Racing, ali ne znam da li je to ista ekipa. Koliko ja znam, ne pominje se BMW u dobro. Našem timu. Samo pitam čisto da vidimo ko je tu, šta, kako, ali dobro, to su ozbiljne stvari. Čekaj, ja sam gledao kalendar i tamo su bila prijavljena 4 vozača do sada u Formuli 4 za PHM Racing. To je ono što sam ja video. I sad čekam da se promeni na Wikipediji, da piše i to. Čekaj, ti sam moraš da imaš unos u Wikipedia, znam urednika Wikipedije inače. Au, sad ću da ga zovem, bio moj rođendan pre dva dana, da kažem, izvini, gde su novi naši momci na Wikipediji i zašto ih nema na zvaničnom momentu? Ali čekaj, da se vratimo mi na ovo što se dešava. Imaš ugovor do kraja ove sezone, ili tako? Tako je. Dobro, jel postoji neka opcija, ne postoji, smem da pitam te stvari, znaš, ja bih te sad malo da saznamo, ili to je sad, zavisi kakvi rezultati budu i to je to? Pa, zavisi sve kako prođe ova sezona. Dobro. Ako prođe dobro, ne verujem da ćemo imati problem da stupimo čak i u Formule 3 sledeće godine. Ako ne Formula 3, možda Formula Regional. Ali sve zavisi od rezultata, kako se pokažemo ove godine. I nadam se, prvo se nadam da ću biti najbolji od svih u timu, a dobro. Pored toga da se pokažem protiv prvi drugih ciljevi. Jačih timu. Ok, jedno po jedno, sviđa mi se pristup. Kada je reč inače o ugovoru konkretno, ajde, ja ću da poučim nekim, nažalost, lošim iskustvom iz prošlosti, nema nekog trika u smislu imaš dve trke, ali nemaš dovoljno guma, ne, ovo je pun tim, sve kako treba, onako kako treba da se čovjek takmiči u italijanskoj Formuli 4. Zašto te pitam? Zato što je bilo jedan divni vozač koji nije koji je krčio put, ja se nadam da znaš o kome pričam. Miloš Pavlović je imao čudne situacije u svojoj karijeri, gde je dobio jedan set guma za ceo vikend i slične stvari. Ti misliš uspeo, došao je do određene formule, a onda se desi moša, nema guma. Nećemo imati te neprijatne iznenađenja, je li tako? Tako je. Ovo je prvi put u mojoj karijeri da mogu da kažem da sam potpisao za jedan veći tim i za jedan od prestižnih timova, čak i u kartingu. Ja nikad nisam vozio sa nekim velikim timom, uvek smo sami tata i ja išli na trke. I sad mi je jako drago što mogu da kažem da već sve trke su potpisane, 11 trkačkih vikenda i pored toga ću imati 22 dana testa, 24 dana testa u stvari, i za svaki dan testa ću imati dva seta novih guma, tako da imat ćemo da vozimo. Ok, pazi, pitam konkretna pitanja, pošto mator sam čovjek i onda me zanimaju te stvari. I to je fenomenalno, pa šta će tata da radi sada? Šta će tata da me prati duže? Dobra, pozdrav za tato ako gleda. Tata, like, svi like, udrite, share, subscribe, podelite Andrejevu priču i neka bude inspiracija, nam se će biti inspiracija novim generacijama. Juče smo, mi smo već znali otprilike da se nešto valja iza brega, ali ćutali smo. Evo, čak sam ja ćutao, iako sam tehtio, ja sam bio dobar. Jeste, super. Pohvala, ćutalo se, a jedno smo čekali, moram ti priznam da to postane zvanično i nekako sve čekamo od saopštenje. E da, ja ću da stavim na Instagramu, izašlo je li tako, ti si mi pokazao. Evo, podelit ćemo i sa publikom. Dakle, inače, ako se pitate šta se sve dešava ovih dana, već smo najavili, inače, pogrešili smo, tebi bar nismo pogrešili ime. Dakle, vidi, u pisanju, nemam pojma kako nam je, ne pitaj mi ništa, ali smo imali situaciju inače, hvala Igoru Gašparoviću, prvi mi javio, Loris Majca nam dolazi sutra, kako smo promenili prezime čoveku, nemam pojma, ali se desilo, izvini Lorise, ali Loris nam je sutra, zašto pitanje, zašto smo zakazali podcast koji ide sutra, danas, da bi link imao Loris već danas da može svima da saopšti šta se dešava. Inače to ređe radimo, ali nas je Loris zamorio i njegova ekipa i onda smo to uradili, tako da sutra Loris, koji će inače voziti Isle of Man TT, da, vidi. To je, ja to ne bih sad dolazio. Nivo hrabrosti, ja da. Želim da ga pitam Lorise, ja samo želim da te dodirnem, jer to da. Je nešto najstrašnije što sam u životu video i ja se nadam da ćemo ove godine otići na Isle of Man TT da ispratimo Lorisa izbliza, bukvalno. Ali šta hoću da kažem, sutra Loris, večeras deki, ja pričam o Grand Prix, ti si nam ovde, ono je prvi put da ovako nešto radimo i mnogo ti hvala, baš smo počastvovani, jer, pazi, ovo je prvi medij na kojem si saopštio, izvini što se ja ponašam infantilnije od tebe. Hvala vam što ste me ugostili ovde baš. Ne, domaći sam postao. To i tako je, jesi domaći, tako da su to divne stvari. Inače, PHM AX Racing je sada i pokazao, ja ću Vlado da ti pošaljem sve što imam, s obzirom na činjenicu da mogu linkovi sa Instagrama. Jeli? Vlado, nisi siguran. Dobro, sad ćemo mi ovde da podelimo, da bi publika sa ovih prostora mogla takođe da lajkuje sve i da saopšti, ali postavit ću ja link, šaljem tebi fotografiju čisto da ljudi imaju. Zašto? E sad, poziv publici, koliko god da vas je tu, ljudi,
ono što želim da vam kažem jeste, ajmo da podržimo ovog divnog momka, kako? Tako što ono što uvek stalno ponavljamo, a to je zapratite što njegov profil, zapratite PHM Racing, tamo komentarišite i recite to, stavio sam pogrešan link, izvinite, a stavio sam vam fotku, moram da to promenim. Ne vredi, danas nije moj dan, polako. Znači samo polako džabati nešto, Andrej mi nešto ne ide, ali evo stavljamo link, sad me Vlada isto gleda, čudno, zbunjeno, ali šta da vam kažem, uzbuđen sam iskreno, znaš koliko mi dugo čekamo, pa ja smo s Jinović pričali o tome da se pojavi bilo ko s ovih prostora u nekim takmičenjima, sad odjednom, wow, da. Znaš, sa svih strana i moram priznati da mogu lepo osjeći. Ma ja početku moje godine... Kada sam dobio onaj test da vozim u Formuli 4, kad sam pobedio svetsko prvenstvo Rotaxovu u kartingu, meni to bio san samo taj jedan dan u Formuli da odvozam jer bit ću presrećan. To još nisam odvozao, to su me zeznuli malo tu u oktobru tek vozim, ali sve ovo što se desilo do sad stvarno mi je nevjerovatno. Meni je uvijek bio san da vozim italijanski šampionat. U kartingu mi je bio san da vozim fin šampionat, to financijski nismo mogli da izguramo, ali sad u Formuli da mogu da vozim, meni je stvarno... životno ostvarenje. E, inače, Igor Ninić kaže, gledao sam podcast juče, ali nisam uhvatio zašto broj 49. Zato što je Andrej dobio kacigu, polovnu kacigu je kupio, na kojem je već bio upisan broj 49, da ne bi menjali celu kacigu, bilo je lakše da se stavi broj 49 na bolid, i tako je postao broj 49, najjači broj, zajedno sa Andrinim brojem 8, tako da imamo 8, 49, i onda 76, molim vas, to je. Naravno. E, inače, imaš pozdrav od Nikole Božovića, kaže, bila je čast voziti karting Nadi Huje protiv, pod navodnicima je stavio protiv ovog momka i u borbi sa njim ispraviti krivinu i uleteti u gume, srećno u nastavku karijere. Hvala. Hvala, Nikola, stvarno, zaista, imaš puno pozdrav. Sretno bilo, kaže Kerim, BG Cruz, kaže, idem sutra u Alta Banku po cash kredit. To će morati da im pošalje. Kaže, luda žena, svaka čast, ljubav za tebe, srećno, to je to. Možeš ti sine do Formule 1, ali bez ako, osim da te, samo da te zdravlje posluži, tako je, tako da znate. Kaže, Tomislav Nikolić, Saudijsku Arabiju F4 sam našao samo na italijanskom. Radimo na tome da i mi nekako upadnemo u tu celu priču, samo ne znam kako sve da ispoštujemo, ali to je sve. Balog Saša pita, hoće li biti MotoGP? Hoće, naravno, nemojte da brinete. Ovo smo napravili mali specijal večeras, pošto ovo su stvarno fenomenalne vesti. Nego da se mi vratimo na ove priče koje nas čekaju. Jesi sada testirao Imolu pre nego što si otišao u nekom simulatoru ili... Tako je, na simulatoru u Simasteru sam probao, evo idem pravo posle ovoga da probam, tako da želim da budem što spremniji mogu, zato što imamo samo dva dana testa i opet nije trka, ali ja uvek volim da dođem spreman, da uvek dam 100% od sebe i da vidimo kako mogu da se nadmećem sa nekim boljim vozačima. Inače, pitanje za mene, Almo kaže, Srki, spavaš li? Ne ja, da li ovaj momak spava? Čekaj, kakav je tebi raspored posle ovoga si master? Posle ovoga si master i onda pravo i si mastera idemo i molo. Ono spavaće su u kolima, nije problem. Dobro, čekaj, koje auto imate trenutno? Ako nije tajna. Pitam zbog prostora. Vitarom idemo. Vitarica, dobro. To je sasvim u redu. Ali, čujte, neki motorhome da se nabavi, da se lepo putuje. Kako, e, vidi ti motorhome-ovi, to je tek priča za sebe. Ali o tom potom, idemo korak po korak. Inače, Peđa ti kaže, zdravlje, sreće i vrele gume ti želim da pokidaš sve i pravo posle u F2 za početak. Da, to je to. Srki, imate dvojicu vozača, šta se čeka sa tim F1 timom? Pa, neće Andretija da pusti, razumete? To nam je mali problem. Da, inače, da odgovorim pitanje, hoće biti specijal epizoda 400 večeras, neće, večeras je 401. Ne znaš što imamo, to običaj preskočimo. Jesmo rekli, kada Andrej osvoji titul u Saudijskoj Arabiji, onda pravimo 400, to i onda taman, tebi će to biti najava sezone. Andrej je najava sezone, napravimo opšti haos dole na Svemirskom ranču i to je to. Dobro, čekaj, sad ja da se smirim, da saberem misli, ovo su mnogo... Ja mislim da se ja uzbuđeniji od Andreja, a Andrej sedi i kao polako čeka Srki, ima još posta. Ali dobro, delo je da si postavio stvari. Sad neću da idem predaleko, ali ovo je tim koji, kao što si rekao, se takmiči u Formuli 3, takmiči se u Formuli 2, takmiči se u bliskoj istočnoj formuli regionalnoj, dakle ne regionalna formula Evrope, već regionalna formula Bliskog istoka, tako da se tu razne stvari otvaraju. Inače, klubski kolege ove godine, sad čitam, to ćeš me ti ispraviti ukoliko ja tu ne, pa ne ozbiljno, pa ne vidi, ja cenim da ti to mnogo bolje znaš naravno od mene, ali čekaj, sad sam promašio, gde su mi nestali
Formula 4 italijanska. Dakle, ove godine ti si peti vozač ekipe, je li tako? Tako je. Tu se ništa ne menja. Last minute je bilo da potpišem. Jel su bili pregovori teški ili... Pa, boga mi, jesu, zato što za moje mesto, pošto ja nikad nisam testirao sa tim timom, dosta je bilo ostalih vozača koji su testirali sa PHM-om i imali su više opcija vozača za to poslednje mesto, jer su čuvali to poslednje mesto. Dobro. I meni, videli su rezultate koje ja postižem u saudijskoj Formuli 4 i rekli su mi stvarno želimo tebe u timu, imamo dosta vozača na čekanju, rekli su mi čak neke imena od tih vozača. Ne, neka ostane tajna. Naravno. Sve je okej. Okay. I rekli su kao, nemamo puno vremena, moramo ovo da finaliziramo, a stvarno bi želeli da ti imamo u timu i dali su nam dobru ponudu i kako da ne pristane. Čekaj, ti si sada profesionalni vozač. Tako je. Čestitam. Ali stvarno, od srca ti čestitam jer znam šta to znači. Dakle, postoji taj moment kada daješ sve od sebe, cela porodica, svi se odriču da bi se došlo do određenog mesta, određenog cilja i onda stigneš u nekom trenutku i neko ti kaže, ok, sad tvoje da voziš. Tako. Nije više da brineš o tome da li imaš gume, da li imaš sponzore, da li imaš sponzori, dobro dođu ljudi, sponzora će uvek biti potrebno, ali ne moraš da misliš o tome, pre svega hoće mi imati sveži set guma ili neće imati sveži set guma, jer imamo dovoljno za put, za gorivo, za hotel, jer ljudi, to je odricanje, slušamo stalno priču o Estebanu, Okonu i slične situacije, šta je sve prošla porodica da bi morala da dođe do ovde. Nećemo da otvaramo te priče, nema potrebe, ali pozdravio bih tvoje roditelje, pre svega zaista, i nadam se da će sad moći malo opuštenije da pristupi. Mama, ne verujem da će baš biti opuštena, trke su trke, ali sve okej. Okay. A i tata, možda će tati ovo manje da prije, znaš, manje obaveza. Jeste, pa on je pričao čim je došao, u kartingu mu je dobro, zato što on je bio moj mehaničar, je stalno radio i uvek mu je glava bila zaokupirana sa nečim oko kartinga. Sad ima mnogo slobodnog vremena i mnogo mu lutaju misli. Mlake misli, Cezare, tata, polako, ali to su divne stvari. Inače, čitam imena. Davide Larini, Kamel Mrad, jel tako? Tako? Zatim Maksimilijan Popov i Everett Stack iz Italije, Australije i Italije, takođe Maksimilijan Popov i zatim Everett Stack. Pri čemu pretpostavljam da iz Sjedinjenih Američkih Država da je zahvalio Maksimilijan Popov, pretpostavljam da je iz Rusije čim vozi pod italijanskom zastavom jer ne sme da vozi pod ruskom. Davno smo se mi takmičili u kartingu. I? I u kartingu on nije bio nešto najbolji. Ali u Formuli 4, ovo mu isto debitantna sezona u Formuli 4, tako da vidjet ćemo kako će da se pokaže. U UAE šampionatu Formula 4 se vozi od 10. do 15. mesta kao i većina ostalih vozača PHM, ali jedan vozač koji se izdvaja, koji sad vozi FIA Formula 3 za PHM, on je isto Nikita Bedrin. Dobro. On je vozio za PHM u UAE Formula 4 šampionatu i ostvario 6 pobjeda. Tako da... Na Nikitu smo pratili, to smo imali priliku. I Nikita je zapravo veoma ozbiljan. Jest. Iz naše perspektive je ozbiljan vozač. Jeste, jeste. I kada smo videli njega, da njega nismo videli, mi se ne bi razmišljali da li uopšte da vozimo za taj tim, zato što rezultate nisu pokazivali. I ovo je prvi put u ove godine da u stvari imaju jednog konkurentnog i jako dobrog vozača, jako brzog vozača. I čim su imali brzog vozača, uspeli su da ostale ozbiljne rezultate. Tako da... Ako on može, šta ne bi mogao ja. Dobro, to je potvrda ovo što si lepo rekao. Sviđa mi se analiza. Nije dovoljno samo da mi date ponudu. Mora i da ekipa bude adekvatna da bih ja to prihvatio. Naravno. Dobar stav. Baš mi se dopada. I kao što si rekao, Formuli 3, inače PHM Racing, kada pričamo o takmičenjima, pored Nikite Bedrina, Joshua Dufek je tu i Tasanapol i, ako se ne varam, Intrapuv Vasak. Jeste. Jeste, ja i dalje ne znam da mu izgovorim ima. Vidi, Paja i Džanki meni daju ta imena, ja meni to izazov nekako kod logopeda idem otprilike, ali poštujem kulturu i lepo je da upoznamo jednu novu kulturu, ima sve više Tajlanđana i onda nekako želim da izgovorimo na najbolji mogući način. Dobro, to su sve sad ozbiljne stvari i što ti kažeš, ti si sada bukvalno korak od Formule 3. Tako je. Uf, dobro. I ti, naravno, i Andrija, nego sad više pričamo o tebi. Ja da čekam, oni će biti imali zajedno sada. Da, da. I jao, zajedno na stazi. Drugari na stazi ponovo. I live timing, da. Juče nam je Andrija rekao da ćete moći da pratite live timing. Mi ćemo da obezbedimo taj link. Nema ga još uvek. Pitao sam Andriju danas za link. Kaže, nemamo još uvek link. On sutra takođe će se predstaviti u bojama zapravo Van Amersfoort Racinga. Tako da sutra na stazi čeke, hoće da bude, pa nema live prenosa, nažalost, ali live timing će, jedino da sedimo i da komentarišemo live timing. Nemamo pojma šta se zbiva, ali nema veze. Izmislit ćemo mi neku dobru priču. Dobro, sad pratimo. Koliko će biti trajati test, taj prvi?
Dva dana. Sutra, Andrija mislim da sutra vozi, ja ne vozim. Ja sutra premeštam sedište i onda u četvrtak i petak vozim. Ali ja inače sa testova ne volim da postavljam konkretne rezultate, zato što nikad ne znamo ko šta vozi na testu, ko kakve gume vozi i onda nikad niko nema isto. Ali naravno postavit ću utiske sa prvog testa. Dobro, to je tvoj posao. Naš posao je da ložimo i da pričamo o tome. Ljudi, idemo ovak, žalim se, ne, malo se ne zamirite, kolokvijalno izražam, ali naš posao je zapravo da uživamo u svemu tome što radite. Inače, čekaj, imamo ovde pitanje Srki, imate, da bi imali prvog Srbina u F1, ja bih bio najsrećniji čovjek na svetu. Čujte, ne biste bili jedini. S ovih prostora, bilo koje dete da stigne, verujte, navijat ćemo. Zdravlje, sreću, opet Sveti i Srki, da kažu, predlažu da budem Helmut Marko, pa ja da bude Horner. Ne znam da li će mu se dopasti trenutno da bude Christian Horner, ali ajde. A ne znam li da li je dobro da ja budem Helmut Marko, ali dobro. U svakom slučaju, imaš ovde puno pozdrav sa svih strana. Dakle, inače, pitanje je kakav je kalendar Formula 1 Italije. Evo ja ću da ponovim, to smo pričali sa Andrijom. Da, ovako, kreće se od Mizana, 3. 4. 5. maj. To imamo, inače, vozit ćete zajedno sa italijanskim GT šampionatom i Porsche Carrera Cupom Italije. I bilo je ljudi koji vole da prate Porsche Carrera Cup Italije, tu smo imali isto jednog vozača, tako da ne znam da li će ove godine neko nastupati. Inače, pozdrav za našeg Hristu Vukova. Risto, nadam se vidimo, ako ne sledeće nedelje, u dve nedelje najkasnije. Moramo sa Ristom da popričamo o planovima za ovu sezonu. Čovjek koji predstavlja Severnu Makedoniju i region, mi sve svojatamo. Dakle, i tebe smo i svojatali, to je prirodno nekako, pa da. Pa vidiš da smo bukvalno sve svojatamo gdje god stignemo, ali šta da vam radimo? Ako vam se ne dopada, vi se žalite. U svakom slučaju, Loris će biti sutra, tako da znate, cijela ekipa, ja nemam pojma, Petra mora da nam dođe, ljudi. Neko je pitao što ne zovete vozače pa su nabrali. Pa zato što ćemo da zovemo sve ove nove vozače. I moram da priznam da me neko svojevremeno pitao što zovete ovu decu za koju niko ne zna. Zato zovemo ovu decu za koju niko ne zna. Jel ne znate za Andreja? E, pa saznaćete. Svaka čast. Dobro. Čekaj sad, da nastavim sa kalendarom. Dakle, otvaram u maju, potom se nastavlja bitka isto u maju, krajem maja, Imola, 31. maj, 1. 2. jun. To sam već pričao sa Andrijom, ali sad pričam i sa tobom i sa njim. Mi smo 2. juna, to je 31. maja, 1. juna i 2. juna, zapravo 30. maja, ne u Imoli, nego smo u Mugello. Boga mi, blizu smo. Nismo daleko, jedan kombi da se u pola noći uzme, razumeš, da se doći do vas, malo snimi atmosfera u Imoli i onda da se vratimo u Mugello. Motorhome, jeste, da uzmemo Aleša Espargara, motorhome, i kažem, deco, ima motorhome, nabavio čika Srđa. Ali zatim Vallelungu vozite, 14. 15. 16. Pa onda, to je sve Italije, inače za oni koji ne znaju, pa Mugello, vozit ćeš Mugello. Da, jedva čekam da provam to sad. To smo pričali sa Andrijom, Andrija isto rekao, jedva čeka, da, Mugello, zaboravio sam kalendar Mugello, uf, jesi probao simulator? Jesam, Andrija smo dosta se trkali u Mugello, je mnogo lepa staza mene bila za trkanje, izgleda jako zahtevno, tehnički uživo, ali vidjet ćemo kako će da bude. To mi je jedina staza na kojoj sam uživo gledao neke veće trke, MotoGP sam gledao u Mugello. Kada sam imao 11 godina. I zanimljivo je bilo, jer kada sam bio, ja sam jedini, sedeli smo svi na brdu i gledali Markezovac. Krinu. Markezovac, tako je. Sad sam se setio. Tako je. I kako je bilo? Pa malo su me čudno ljudi gledali, ali imao sam sreće da sam bio mali, tako da prošao sam. Pa su prihvatili to. A ne, ali dobro. Čekaj, kako vam izgleda kalendar? U koliko sati vozite trku? Da li znaš? U nedelju? Još uopće. Ne znaš što te pitam, ne, razmišljam, ja imam lude ideje već. Da li da možete da budete gosti u Mugello i vi takođe, da skoknete na drugu stranu. Ako budemo imali vremena doći. Znaš, padok da se otvori malo u garažu, neko da se ode. Jer vidi, Dorna to mnogo poštuje kada su trkači iz drugih serija. Samo vas najavimo i kažemo, stižu momci, devojke, kogod. I obično zaista otvore vrata da prosto ispoštuju ljude koji dele stazu i to je fenomenalna stvar. Ali da se vratim na kalendar, posle Mugella idemo, vi mislim da posle niste u Italiji, da, Paul Ricard, dakle 19. 20. i 21. jul, zatim Barcelona 27. 28. 29. september, tu imate poveću pauzu od dva meseca i onda kraj Monca 25. 6. 7. Dobro, čekaj, gde ste se sve te Andreje trkali od ovih staza?
Na svima. Na svima. Neću da pitam za rezultate, to ću da ostavim za stazu, ali mislim, hoće to biti isto zanimljivo izazov. Da? Vidjet ćemo u pravom životu. Jo, jedva čekam, kako je ovo zabavno, sve je predivno. Dobro. Andrej, slušaj mene, više imate slične imena, znači to od sebi stalno ponavljam, Andrija, nemoj da pogreši Srđan, i uvek naravno pogrešim, ali čekaj, prenos će biti na Motorsport TV. Ja mislim da će prenos biti na italijanskoj, ja ću podeliti sa vama YouTube kanal, da znate, YouTube kanal italijanske F4 i Euro 4 šampionata, oni idu ruku pod ruku, tako da ću ja sad podeliti, da znate, link. Mislim da će im, ovo je zvuk za uvodni kanal, da, ne zamerite na zvuku. Ljudi, evo, ko želi, ot, evo ga, imate link u chatu, ja ću da pinujem, s obzirom na činjenicu da zapravo će taj link uvijek biti isti, to vam je zapravo zvanični kanal italijanskog i evropskog šampionata. I ja cenim da ćete tu moći da pratite sve što vas zanima kada je reč o ovom šampionatu, to jest šampionati MA. I eto, zakucane trenutno u četu. Ja koliko mogu da vidim, ovo će sve biti, dakle, spremno, streamovano pre 5 meseci. Da, ovde će ići live izgleda. Hopa, super. I potrudit ćemo se mi linkove da delimo. Molim te, samo nas taguj, ne tržimo ti neke kolaboracije, ništa. Taguj nas samo da sve to delimo, da sve informacije lete po društvenim mrežama, da ljudima bude lakše da te isprate, jer ovo je zaista mnogo lepo. Da, sad ćemo i da podelimo i priču i sve ćemo da uradimo. Andrej, je li imaš ti još nešto da kažeš? Čekaj, ti znaš da ću ja da pričam i pričam, ali... Pa ne znam, zanimljiva stvar mi je bila jako kada smo potpisali sa ovim timom, ta profesionalnost zapravo tog tima, jer čim smo potpisali, prvo ko mi se javio je glavni inženjer tima, naravno, upoznali smo se i onda prvo što je uradio, poslao mi je svu telemetriju, sve mi je poslao kako u kojoj krivini treba da se ide već pre nego što smo otišli na stazu. Poslao mi je snimke sa kiše, sa suvog, znači sve profesionalno detalja da kad dođem da mogu da budem spreman. Ja mnogo volim tu profesionalno zato što i sam volim da dođem naravno spreman na sve trke i mnogo mi je prijelo da vidim da se neko u stvari toliko angažuje da svi budemo na najvećem nivou. Da, ja pokušao da podelim storije, pa mi sad sam se prebacio ovde. Dakle, sve radimo u isto vreme da bi i mogli da proširimo priču, da se zna da si ti sada zvanično, da svi znaju na sve strane. Ne zamerite, mi večeras imamo još jedan podcast, Deki i ja, i sada mi pokušavamo sve to da izvedemo, ali ja mislim da je to sasvim u redu, makar vam ne krijemo šta radimo i kako radimo. A stvarno smo se juče dogovorili, ovo što nije planirano, nismo mi sad celi rekli, šta ćemo da uradimo večeras i kako ćemo, i znam da smo, da nam je prvi potpuno pomoći, hoćemo da uradimo sutra, ti si rekao, može. Jeste. A evo, podelio sam pričicu, bravo, tako da Andrej, širimo priču dalje, ali sviđa mi se ta priča o profesionalizmu, jer ti si mi rekao 18.00 će biti saopštenje, 18.00 skedžulovano saopštenje, pap, izlazi i mi ulazimo u podcast i krećemo u akciju. I to, lepo to zvuči, znaš, to obećava baš ono što si pričao, da ćeš imati sve što treba da imaš da bi mogao da uživaš u sezoni. Dobro, to sad znači još više vremena za tebe. Ne znaš šta nam je rekao davno Miodrag Kotor, čovjek koji je bio šef logistike Ferrarija u ono vreme, Schumachera i Jeana Todda, i čovjek koji sada vodi Leopard Racing, rekao je, moj posao je da osiguram da moj vozač razmišlja samo o vožnji. Da ne razmišlja da li će biti plata, da li će biti guma, da li će biti farbe, da li će biti sponzora, ne. Nego samo da razmišlja staza, staza, staza i staza. Pa mnogo veliko olakšanje kada znam da mi je sve rešeno. I na meni je ostalo samo da dođem i da vozim najbolje što mogu. I onda na to mogu puno da se fokusiram. Divno. Andrej, šta da ti kažem, samo da vidim da li publika ima još neko pitanje, pošto si nam juče bio, vratno bi te ispitivo sad još više, ali juče smo se već ispričali. Čekaj, hvala ti puno, kad Andrej vozi sledeću trku? Da, ti sad voziš, to smo rekli, za 10 dana Saudijsku Arabiju. Tako je. U tebi će kalendar biti... Da. A sad je gusto, sad idem u Imolu, onda u ponedeljak idem u Paul Ricard i onda... To je isto italijanski. Italijanski. U Paul Ricardu vozim ponedeljak, utorak i sredu i onda u četvrtak treba već da vozim u Jedi. Tako da, zanimljiv raspored. Dobro, je vidi. Pričali smo i sa Andrijom o tome koliko dana će biti na stazi, ali ja mislim da vama dvojci to je najljepša stvar koja može da se desi. Jeste, kako ne. Pa ja za jedan dan u Formuli 4 čekao sam,
želeo sam to da se ostvari, a sada kada izbrojim više od 70-80 dana ove godine ću imati sveukupno u Formuli 4, što je meni neverovatno. Divno. Slušaj ovo, Zoki kaže, bio mi užasan dan sve dok nisam uključila podcast i evo kao ne prestajem da se smijem od sreće. Tako baš da, mi je drago. Da širiš sreću, širiš sreću. Inače, kaže Marko Markaranović, kaže, Srki, ko sedi na pajnom mestu mora da pije kamilicu. Ovo je voda. Ovo je voda, ali dobro, to je sastojak u okviru kamilice, tako da to je to. Jopa Zege kaže, želim svu sreću Andriji i Andreju. Hvala. Šta još imamo? Dakle, imamo iz cele, inače imaš veliki pozdrav iz Kine, Bobo vas pozdrav, konačno imamo stvarno za koga da navijamo, da je već akcija na sve strane, super. Kada je reč o aktivnostima, dakle ispunjen kalendar, ali bitka u Saudijskoj Arabiji dalje traje. Ali čekaj, će ti pomoći sada ovo što ćeš biti još više na stazi sa Formulom 4 italijanskom? Naravno, što više krugova u bolidu, to ću što bolje da budem, to ću precizniji da budem i nadam se da mi se greške uopšte neće dešavati u Saudijskoj Arabiji, jer sad ću imati 4 dana testa pre same trke, tako da nadam se da ću doći još spremniji nego sada i da ću stvarno moći da pokažem šta mogu da uradim. Pitanje, gume koje se koriste u Italiji i koje se koriste u Saudijskoj Arabiji? Voze se Pirelli gume i u Italiji i u Saudijskoj Arabiji, to je meni bilo jako bitno. To je jedan deo zbog koga smo se opredelili na italijansku Formulu 4 odnosno na špansku, ali pogotovo italijanska i španska po meni ne mogu da se porede, zato što italijanska je stvarno najjača na svetu i ja sam uvijek volio da idem na najjače, tako da sad mi se to ostvarilo. Dobro, još imam pazi sad par tehničkih pitanja. Kada govorimo o bolidi su isti, je li tako? Ali ovde ćeš imati ono što u Saudijskoj Arabiji nisi imao mogućnost, da mnogo više zapravo podešavaš bolid, je li tako? Tako je. I tebe sad čeka novo učenje zapravo. Sada je sledeća stvar koju moraš da naučiš. Tako je. Sad imamo 8 dana testova sa timom pre prve trke, tako da nadam se do tada da ću da naučim kako to sve funkcioniše, kako može setup da se podešava, ali ne verujem da će to biti veliki problem zato što se nadam. Dobro, ali dobro, sad imaš ekipu s kojom možeš mnogo toga da uradiš zapravo. I znaš, dopada mi se to što sad zapravo možeš da preneseš iskustva nazad u Saudijsku Arabiju, ali mi se dopada i način na koji ste razmišljali šta zapravo slaže put ka onome što je konačni cilj, a to je zapravo dolazak u Formulu 3, Formulu 2, Bože zdravlje, Formulu 1, to su lepe stvari. Dakle, samo mi se dopada to strateško razmišljanje koje si primenio. To je fenomenalno. Ko se tu time više bavi, ti ili tata? Pa ja i tata zajedno. O svemu razmišljamo, pregovaramo. Imali smo mi opcije da ove godine vozim u nekom još slabijem šampionatu Formule 4, da mi je mnogo velika šansa da pobedim, i ako to pobedim da sledeće godine odem u Formulu 3. Ali nama nikad nije bio cilj da pobedimo u nekom slabom šampionatu, mi želimo da idemo na najbolje. I ako se pokažemo ovde, mnogo nam se više vrata otvaraju. Jasno. I zato smo mislili da je ovo najbolji korak za mene u ovom trenutku. Dobro, lepo su se složile kockice. Ti si, ne, nisu one same složile, da se razumem. Ti si svoj posao odradio. I ne bi te pozvali da nisi odradio posao kako treba. Bravo. Baš bravo, jedna mnogo lepa priča i meni daje nekako novi optimizam. Pa mi verujemo u neke stvari i prosto verujemo u radost u životu i da treba širiti tu pozitivnu energiju, ali onda kada vidiš da se postignu stvari, da slušam juče Andriju koji je top 3 u testiranju. Ok, čekamo, kao što kažeš, ajde budemo strpljivi, onda slušam tebe iz Rotaxa koji nisi jedan krug imao. Ti, kad si prvi krug krenuo u Formula 4? Prvi put kad sam seo u Kuwaitu, dva dana pre prve trke. Koji je to bio datum? To je februar. Ne, januar. To je bilo krajem januara. Krajem januara. Tako je. Evo nas, kraj marta, ti si već u italijskoj Formuli 4. Bravo, to je to. Inače, imam evo pitanje jedno koje je, ajde, ne moraš da odgovoriš, ne znam da li je tajna ili ne, ali je pitanje da li postoje bonusi za podijum, da li u kontekstu profesionalnosti. Sada imam ja dva pitanja. Bonusi u smislu, ja bih postavio malo drugačije. Jedno jesu bonusi, to je pretpostavljam finansijski deo, drugo jesu ciljevi, KPI-evi čuveni. Jel funkcionišete po principu OKR-ova, Objectives Key Results, i onda kažeš do te i te trke želimo da budemo tu, ti i tim, ili je nekako drugačije postoje? Ne moraš da nam kažeš koji su, samo mi zanima pristup. Još uvek ne, čekam prvi test da bude i možda bude nešto u tom smislu. Bonusi mislim da se ne dobijaju, ali znam da na kraju šampionata, prvo troje u šampionatu treba da dobiju neku finansijsku nagradu, ne znam još uvek kolika je, ali sam gotovo siguran da je
da se to dobije. Da, ok, da je nešto što svakako pomaže u daljoj karijeri. Naravno. Ali dobro, ja cenim da ćeš ti sve što zaradiš pretvoriti dalje u takozvana reinvesticija. Tako je. Formula 3, Formula 2, Formula 1 i tako dalje. Igor kaže, koja je bolja ekipa na papiru, Andrejeva ili Andrijina? Mislim u zadnje godine koja je imala više uspeha. Pa ako ja smem da odgovorim, zapravo Andrejeva ekipa je nova ekipa koja je nastala pre, koliko si rekao, 3 godine? Pre 2022. 2022. Dakle, Muke Motorsport je zapravo, da kažemo, osnova kad je prestao da postoji Muke Motorsport. Koliko ja znam, PHM je nastao na osnovu toga, tako da je to novi tim praktično. A Van Amersfoort ljudi postoji 1975. godine. Ne bih poredio uopšte te dve ekipe. Ovo je ekipa strada. Jos Verstappen je vozio za Van Amersfoort Racing. Dakle, i Max je vozio za Van Amersfoort Racing. I Charles Leclerc je vozio za Van Amersfoort Racing. I ne znam ko nije vozio. Tako da, ne bih to tako postavio. Ali ne bih ni da to bude neka vrsta samo, ja, ako smijem da ti otmem reč, izgovor ili bilo čega. Ljudi, ono što je fenomenalno, Andrej ima svoju kariju, Andrej ima svoju kariju, oni su prijatelji, biće, bilo je teško jedno pitanje, za koga navijam ako su prvi i drugi? Nema odgovora, ljudi, ja moram da navijam za obojcu, a onda oni nek se dogovore ko je bolji tog dana. Ali dobro, to neću da te pitam, jer vidite, vi ste trkači, to je ono što je meni, ja baš sam razmišljao kad si mi rekao, potpisao italijansku Formulu 4. Rekao, a oni dvojice će da budu u borbi nekoj 100% negde na stazi, već to vidim, a to su dobre stvari. To je kao u tenisu kad Novak igra sa još nekim. Sad nadam se da imamo dva Novaka, vidi, već sam vas gurno tamo. Ne, pusti, ajmo polako, ljudi. Po Balkanci osvajaju svet. Može, što se mene tiče, može. Ali dobro. Srki, za koga ne, gde može da se gleda, to smo odgovorili. Ako neko imaš neko pitanje, udrite, mada vidiš da ja ti opet kažem, završili smo, zapravo nikad nismo. Daćemo za pola sad. Ali dobro. Ne, hoćeš stvarno uspeti nešto da spavaš ili... Hoću. Dobro. Stić, umem ja da se isplaniram. Kada smo bili sada u Kataru, pošto je bila noćna trka, mi smo sleteli i ja sam uvek gledao preko dana, barem malo da odspavam. Dobro. Jer prvi taj test dan kada smo imali u četvrtak, ujutro smo vozili od 9 do pola 5 i onda nam je uveče drugi treninzi su kretali od 8 do 12. I onda čim se završio taj trening u pola 5, ja sam rekao inženjeru, sad nemoj da me ometaš, idem da spavam, dolazim pola sata pre sledećeg treninga i onda možemo pričamo o svemu. I tako je bilo i onda sam bio spreman i u ostalim treninzima. Sjajno, pa san je izuzetno važan i sad mi spada na pamet, nisam te ni pitao, koje vežbe, ako možeš da nam otkriješ, ti pomažu zapravo da, na primjer, kondiciono, koje su ti za snagu, to si nam spominjao već, ali ima nekih promjena umeđu vremenu, pošto si mi rekao da ti je drugačije, udari bočni, vetra, sad utiču na tebe, vrati i tako dalje. Vrati, jel vežbaš? Vežbam. Najviše vežbam vrati trbušnjake. Trbušnjaci su mnogo bitni zbog G sila i od trbušnjaka sve ide u telo. Core strength. Tako sam ja. Tako je. I nisam znao da toliko u stvari su bitne noge. Noge su jako bitne i u poslednje vreme mnogo više treniram noge. Zbog samog tog pritiska mi trebamo 80 kg da prenesemo sile na kočnicu. Tako da to 10 puta tokom jednog nema kruga nije malo. Ne, jesi vozio Jugo 45 nekada? A, nisam još uvek. Nisi, probaj. Dakle, to ti je taj moment. Ko je kočio u Jugu, zna o čemu pričam. Prvi put, kad izađeš iz Juga, zbunite kočnice. Ti jedan stisneš naglo, ono, zakoči se i izlete i se na zadnjem sedištu, ozbiljno. Ja prvi put kad sam izašao iz Juga, ali to je dobar trening. Viš, zato treba voziti Juga 45. Ali šalim na stranu, da, to isto je u Formuli 1. Dakle, i u generalnu formulama nema serva. Ti koliko stisneš, toliki pritisak ćeš dobiti tako tamo na kočnicama. I zato vozači u Formuli 1 i te kako fizički moraju da budu pripremljeni. A koje su ti konkretne vežbe? Izvini, sad malo gnjavim, ali... Da. Pa za kondiciju najviše volim da radim veslanje. To mi je mnogo dobro za kondiciju, jer time radim i snagu manje više i kondiciju. A onda za vrat radim uglavnom kada onda odem sa drugom u teretanu kada hoću da radim vrat, on mi drži jedan kanap oko vrata i pomera se levo-desno dok ja sedim na lopti da bi u samom tom trenutku mogao da vežbam i balans. Core strength, ok, tako i balans i sve, jasno. I onda zato kada dođem u formulu da ne moram ja da razmišljam da li ću sada da se držim stisnut ili ću da nalegnem glavom na jednu stranu kokpita, samo mogu da se fokusiram na putanje i kako ću da vozim. Super, svaka čast. Jel imaju i kondicionog trenera u okviru ekipe PHM? Pretpostavljam da imaju. Da sad to pa, verovatno imaju. Mislim da imaju i terapeuta koji dolazi na stazu. Tako da sad ću to sve da istražim. Sad ćeš da uživaš. Tako je. Sjajno. Kad stiže kombinezon zvanični? Kombinezon je treba da bude gotov za Imolu, ali imali su neke poteškoće sa proizvođačem, tako da biće... Viš kako znam šta da pitam. Tako je. Baš sam bio tužen kad su mi rekli da ne stiže. Ali biće
Dobro, spremam posle Paula Ricarda. Dobro, biće, to stiže, ali to su uvijek isti ti logistički momenti na sitnicama, znaš, čekam, kad će kombinezo, još malo, ali dobro, te, čekamo naravno prve fotografije kad se to desi, samo nešto sam, ne viš, mi, mada nama internet radi, u poslednjih par godina smo mnogo napredovali po pitanju, ne, prvi godine ovde kad smo bili, kad smo došli, veruj mi, nismo mogli da net baš ni želeo da nas posluži, ali dobro, sad smo to rešili. Vlado, nemam pojma, ali ima nekih komentara, pošto internet nešto je rešio da mi pravi problem. Čak ni sa telefona nemo, iz nekog razloga neće se prikači, ali da vidimo da li, šta kaže publika, da li ima još neko pitanjce. Evo ga, Srđankov telefon, iPhone se pojavio na spisku personal hotspotova, pa da ima da li ćemo da uspemo da osvežimo studio i da postavimo pitanje, da te pustimo, vidiš da voziš, ceni da jedno čekaš da stigneš u Sim Master. Pa, vežbao sam već, još malo mi je ostalo da utemeljim, ali imam večeras vremena dok ne krenemo, tako da utemeljit ću. Šta ti je najveći izazov u Imoli? U Imoli? Ona šikana. Aha, okej. Okay. Da, još uvijek nisam naučio imena krivina, meni baš i ne idu, ali ona šikana gde se preko prve kordole, krb, kako ljudi kažu, da, okay. Gde se prelazi sa celim bolidom. Ali to je na početku, dakle, ne pričaš, jel pričaš o prvoj, kada ideš u kroz tamburelo? O poslednjoj šikani. A poslednja, ali poslednju, jel vi vozite poslednju? Vozimo. Pošto ona sklonjena u Formuli 1, nije više nema. Mi je vozimo, da. A vi je vozite, da. Znači, to je čuvena šikana. Tu su Colin Edwards i Troy Bayliss vozili jednu od najvećih trka u istoriji Superbajka. Dobro, dakle, čekaj, izvini, samo da se vratim na studio i da vidim da li neko ima neko pitanje, da ispoštujemo publiku, to je ovo najvažnije. Ali, dakle, šikana postoji, to nisam znao. Tako je. Da, okej, dakle, kraj kruga je zapravo problematičan. Dobro, hoćeš da voziš? Nije problematičan, ali zanimljiv. Ali zanimljiv, okej, hoćeš da voziš možda? Pa, Boga mi. A, reci. Juče smo se oprobali. Jel hoćeš jednu Imolu? Pa ajde, možemo. Te ne mrzi? Ne. Tva, ti si najveći kralj na svetu. Vlada, imam probleme. Jao, Andri, ti si legenda. Ja neću da vozim. Zato što do ovaj podcast ne može da traje 3 sata. Ali da. Čisto da ljudi znaju gde ideš. Jedino što ćeš da stavimo Formulu 1. Može. Ma stavimo Formulu 1, da ne komplikujemo. Jer ako stavimo, sad tražimo Formulu 3, Formulu 4. E, sad ćete vidjeti kako se vozi. Da znate. Kaže da te sreća, Patrik, da te gledamo dugo. Andrej protiv Verstappena, to ti poručuje Todor Kraljički. Srki, samo opet da pohvalim zajednicu za 40 minuta, barem duplo više lajkova na Instagramu odnosu na kolegi iz tima, čije su objave bile ranije. Hvala, lep 76, ponosni na zajednicu. Hvala vama, ljudi. Hvala. To vam kažem. Ne, ali kaže Igor Ninić, daj da vozi dečku, nemoj ti Srki da kvariš. Igore, pa surovo. Surovo je. Ali ja sam sam se izbacio. Ne, kaže Formulu 3 da se čovjek navikne. Ma ne, to je od video. Andrej Imola 2000, specijalno hoćemo video. Ljudi sami traže. Ne verujem da će mi tim dati da šaljem video, onboard video. A to ne može. To ne može. Da, još uvijek. Ali kad dođe šampionat, nadamo se da ćeš dobiti neku kameru. Ili svi imate kamere ili ne? Da li znaš? Svi imaju kameru na bolidu. Dobro. A može li opet da ponovim odgovor, gde se vidi u budućnosti, pita Rade? Pa ja sebe vidim naravno u Formuli 1 i dalje se to čini daleko, ali i Formula 4 se činila daleko, pa evo i do to smo dogovorili. Pa tu si. Da, a jeste kad si spominjao u decembru, rekao si trenutno nemamo ništa otvoreno. Jeste. I pitanje gde ćemo i šta ćemo. A vidi kako se stvari menjaju. O, ko zna šta ćemo da pričamo u junu. Vlado, može samo pogled na Sony čisto da ga ubacimo, da pokrenemo igricu. A igrica je već to. I jao. Pa sad ćemo mi ovo da sredimo. Nemoj ništa, Vlado, da brineš. Čekaj. Options. Ajmo da... End. Jel end session da. Ili možemo current track selection, pa to ti kažem. Ostaje pretpostavljam Ferrari, evo je Imolica, to je to. A naravno da će Imola confirm settings, to vam kažem. Advance je X, dobro, nisam to toliko to. Matr, čekaj. Jel moram samo jednu stvar da uradim. Čekajte ljudi. Ovo je pojačano. Sad ću da namestim zvuk da ide tamo na... Da, hoćeš sa te strane. Da, stiže Andrej, ljudi, ne brinite. Da, izvini.
Jao, kako zadovoljstvo, profi vozači ovde voze kod nas. E, ljudi, sad ćemo da namestimo i zvuk da se čuje, da sve bude kako treba. Sad home, on standardno settings, to što škripi, to je stolica. Sound, audio output, to će ja da se pobrini za mikrofon, ne brini. Evo ga, i sad imaš i zvuk vožnje. Sad je dalje tvoje. Jel tako? Možeš samo, pa to. Krećemo u akciju, dragi ljudi. A ja ću da pokušam da komentarišem. Da vidimo razliku Formula 1. To. Ovo je tek priprema za krug. Mada nema šikanu, ali nema veze. E, za oni koji ne znaju, ovim pravcem i tu se sad pojavljuje šikana. Tu se ode desno. Pa levo desno, ali sad smo već na startu s jednom pravcu. Uživajte! Andrej Petrović, Imola, Ferrari. Ovo Srđan vozi, nije Andrej. To je to. Inače vidim da će biti krugova i krugova. Mnogo drugačija Formula 1. Izvini. Da, mnogo kaže drugačija Formula 1. Evo ga. Opa. Idemo. Velika dobro, drugačija dobro. Formula 1 samo zbog brzine koja može da se unese u krivinu. Ali dobro. Tako da, ali dobro je. Zacrveneo si se, vidim da ti, da bi pojao krug sada. Sad bi ovo vozio 4 sata. Ne, već sam porazmišljam, napravio grešku, kao sad će ponovo krug, ali sviđa mi se samo kontrola. Sve u redu. Ovo je Formula 1, to još ne vozimo. Ne, ali svaka ti čast. To sam te pitam, kako kad napraviš grešku, radiš na sebi? U trci, na primjer, je li ostaviš brzo iza sebe ili te muči? Pa, zavisi kolika je greška. Ako napravim neku vozačku grešku, uvek volim da to ostaje mi za sebe što pre, jer ako se mnogo fokusiram na tu grešku, počet ću još grešaka da pravim. To. I ako samo razmišljam o tim greškama, ne mogu da se fokusiram na vožnju. I onda volim naravno da analiziram zašto sam napravio tu grešku i da znam da u buduće ne pravim
tako da. Ja, sjajno, sjajno. Inače imaš ovde zaista puno pozdrava. Inače Nenad Maslarević kaže ne mislim na šikanu pre cilja, to je to da, ok, prava šikana. Pa dobro, prava šikana jeste ona na kraju, ne na pola kruga. Na pola kruga više nema šikane. Nekad je bilo na pola kruga šikana dole u Aqua Minerale, to je tipa 90 neke je ukinuto, to je bilo levo, desno, zapravo desno, levo, pa onda desno, a sad je to desno, desno i tu smanjuješ non stop brzinu, ideš na sedme, pa šesti, gledao sam te što radiš, četvrti, treti, dođe neka četvrti stepe pre nas. Ali dobro, to sad lako je sa strane, ja znam da komentarišem, Srki probaju da srušiš njegovo vreme, pa preću se srušim ovde nego što ću da srušim vreme, ali okej. Okay. Ali dobro, nema veze, svaka čast. Kaže, kada govorimo o čekaj, ovde nešto je bilo oko, je on siguran da su vratili čuvenu šikanu? Nemam pojma. Ja sam mislio na ovu poslednju šikanu gde ima jel poslednje dve kri... Da, na brdu. Na brdu. Ne, moja greška. Ne. Ja sam mislio da ako su vratili, to bi mi bilo to, jer ja sam mislio da može da se rekonfiguriše. Mm-hmm. Nije. Moja greška, nesporazum. Ja to zovem Rosijeva šikana. Znaš zašto? GT-u je tu napravio veliku grešku i jer smo to prenosili, smo tu prvu trku Rosijeva GT-u. Toliko je Valentin, znam da nisi Rosijevac, ali sve. Ja sam volim ja Rosiju, ali više volim Markeza. Ali sve u redu, sve u redu. Ja poštujem, pazi, meni je najvažnije da se poštuju, mada kad su navijači u pitanju, sve razumiju, ja strasti, sve to u redu. Nego to ja zovem Rosijeva šikana gore, ali u pravu ste, ko je sad me ispravljao, Nenad Maslarević, to je ta šikana onda gore, kad ideš uzbrdo i opet desno, levo, i tu se obično siđe sa staze. Tu je Leclerc si išao sa staze 2022. Tu je počeli su tu prvi problemi, to je u trci izgubio treće mesto. Jeste, to je tamo gore. To je to, tu je napravio grešku. Ali okej, okay, dobro, znači, dakle, to je zanimljiv moment na stasi. Yes. Dobro, Andrej, ajmo da pokušamo. Ajmo, kaže, do kraja večeri do 50.000 subscribera. Može, što se mene tiče, može, ali čekaj, gde smo uopšte u ovom trenutku? Nisam siguran baš da smo blizu. Možda smo na 49.589. Ok, polako li sigurno napredujemo, ali dobro, idemo jedno po jedno. U svakom slučaju, kada pričam, da li moguće, video nam je blokiran. Jao, ne pitaj me ništa, dakle, Dead Reckoning, to je monetizacija još od prošle godine kada smo radili, to je neka čudna priča. Ovaj stream je blokiran. Ne, nije. Blokiran je stream gde smo radili zapravo, angažovali su nas predstavnici filma, bukvalno nemoguće misije, da radimo sa njima promociju filma. I sad, posle godinu dana, neko se setio da izblokira sadržaj koji su zapravo oni tražili da postavimo. Ali nije lokalna ekipa, nego neko u Los Angelesu to uzme izblokira. Ali dobro, sad ćemo select action, pa ćemo onda dispute, pa ćemo onda da kažemo mi smo to radili sa tom i tom ekipom. Onda će 28 dana da ignorišu naš dispute, onda će dispute da prođe i onda se vratimo nazad u request i sve u redu. Eto, ako ti nekad treba pomoć za YouTube, znaš koga da pozoveš, otprilike imamo dosta iskustva s internetom. Ali, ono što nam treba jeste, ajmo subscriberi, 49.590, jedan subscriber u međuvremenu. Ej, vidi, mi smo srećni, ma ljudi, ono što stalno pričamo, da, lepi su te brojevi, ali bitni su ljudi. U svakom slučaju, Andrej, želim ti da iskoristiš vreme koje je pred tobom na najbolji mogući način da ti bude super večeras u Sim Masteru, sutra u Imoli, da sve prođe kako treba, nameštanje kokpita, to jest sedišta, i dalje idemo, pratimo, tek je počelo očigledno. Dobro, hvala. I samo jedno pitanje, evo za kraj, Marko Zekić pita za koji tim bi Andrej voleo da vozi u Formuli 1? Dobro mi je stajalo crveno uvek. Mislim da ovo je bio, već smo pričali o ovome, ali čisto vredi ponoviti za sve koji možda se prvi put upoznaju s tom. Pa dobro, Toto Wolff je rekao da Hamiltonu ne bi stajalo crveno, pa evo, probat će crveno. Ja nisam ni blizu Toto Wolffa, ali ti kažem, nadam se da ćeš biti u crvenoj ekipi i da ćeš uživati, ali gde god da se pojaviš, ako uspeš da stigneš, ako uspete, i Andrija i ti, ne bih da vas odvojam, znam da svako ima svoju karijeru i da ste vi svako lično za sebe, ali prosto ovako sa strane, znaš, navijet ćemo za vas dvojicu baš zdušno da ostvarite svoje snove i da to bude neka neverovatna, neka mnogo lepa priča. Hvala puno. Hvala ti. Ljudi, šta da vam kažem, Andrej Petrović, novi vozač italijanske Formule 4,
PHM AX Racing, ili sam lepo rekao? Tako. Ok, pozdravi ekipu, poslaćemo ti rezultate, lajkove, sad šalje. Ljudi, zapratite Andreja gde god, TikTok, Instagram, YouTube, njegov kanal, like. Njemu je najvažnije da date lajkove, mi ćemo lako, nego njega da podržite i onda tim tamo koji žele, čekaj, ne samo što smo dobili vozača, već smo dobili čoveka koji promoviše celu ovu priču na jednoj potpuno novoj teritoriji i to su one fenomenalne stvari. Isto uradite za Andriju, dva Navier Sport Rating, sve ih podržite. Znaš kako, ako treba da se takmičite u smislu ko će biti bolji, ajte u Formuli 1 da najslađe muke. To nek bude moj komentar. Ali, ljudi, mi vas volimo i naravno pročitat ćemo imena svih pokrovitelja. Tebe nećemo zadržavati. Znam da ti uvek voliš da ostaneš, ali mislim da i 10 minuta će da znači, a toliko ćemo da čitamo imena svih pokrovitelja. Ko želi da nas podrži kao ekipu Lab 76, ljudi, shop.infinitylighthouse.com. Ko je na sajmu knjiga u Novom Sadu, može da ostvari i popuste na knjige, 20% na sva izdanja koje nisu u pretprodaji. Kada je reč o kupovini, zašto spominjem shop? Pa kada kupite, dobijete i nešto fizički za uzvrat. Tako da je to nekako nama mnogo lepo. Da, više se isplati kada donirate, ali nekako je nama shop mnogo zabavan zato što ode majica, ode badge, ode knjiga, dobijete neko umetničko delo. Izašla je knjiga Niki Lauda, da samo da znate, poslednji vitez Formula 1 iz štampe, tako da je fizički već poslata, već su isporučeni prvi komadi. Svašta nešto se dešava. Mi smo reći sledećeg meseca smo u Sarajevu na sajmu knjiga, takođe da znate da ćemo se kretiti po regionu, Podgorici verovatno u maju i tako dalje, tako dalje. Nadam se da se nas dvojica viđemo i po Beogradu, ali i da ćemo da ti budemo gosti, tebi i Andri u Imoli, pa i vi nama u Mugello, da se vratite malo na taj MotoGP. Vidi, tvoj vozač još uvek vozi, tako da... čekaj, moram da pitam Andriju da li on prati, ali ti si Gresinijevac sada, pa da pitamo ekipu iz Gresinija, može jedan profesionalni vozač se upoznat s Markom Markezom, može? Može, bilo bi lepo. A onda on za 5 godina kaže, izvinite, možete me spojiti sa Andrejem? Kažemo, razmislit ćemo. Vidi, svaka čast. Evo još jednom, čestitam, bravo, baš lepe vesti. Ljudi, Andrej Petrović, podržite ga, šta drugo da vam kažem, i naravno, mazite se, pazite se, budite dobri jedni prema drugima. Vlado, mi idemo u akciju da se pozdravimo s publikom i naravno, ko voli Moto Grand Prix, 20:15 večeras, ako ovo gledate u lajvu, se družimo. Gospodin Dejan Potkonjak i moja malenkost, jer krećemo na tobogan u Portimao, bit će opasno pored tobogana, ali tobogan je i dalje tobogan, pa da vidimo da li armada predvođena gospodinom 93 može da napadne kralja Banjaju. Ali za sada, Andrej Petrović, novi vozač u italijanskoj Formuli 4 i krećemo u svemir. Idemo, Vlado. Petar Nujić, hvala ti. Kovačević, Omer, Milan Apro, Dimitrije Mišić, Jovan Đodan, Andrej, uživaj, Dragan Matić, Ljiljana Milutinović, Tomislav Karačić, Vukašin Vučenović, Stefan Vuletić, Nikola Adžić, Vojin Kostić, Boris Radović, Bata Brada, Branimir Kovačev, Ivan Cigir, Životić Jovan, srećno, Andrej, Zlatko Ređović, Stefan Vidić, Vlada Ivanović, Nikola Božinović, Jelena Mak, Zoltan Mezeji, Nemanja Zagorac, Boris Gvozden, Igor Jankovski, Robert Čolić, Aleksandar, Dušan Ristić, Deus Nikola, Kosta Ivanov, Dejan Avić, Aleksandar Bobić, Vanja Radulović, Petar Mitrev, Kristina Ratković, Marina Mihajlović, Zlatko Vasić, Miloš Bročeta, Simović Sarajevo, Boris Kujundžić, Blufonac, Ivan Maja Stanković, Jugoslav Ilić, Žorž, Klara Gašpar, Bahter Abdurmanov, Nikola Grujičić, Jo, Joe, Bojan Bogdanović, Sean Hing, Igor Gašparević, Zoran Cimeša, Predrag Simić, Bojan Markov, Jelena Veljković, Stefan Janković, Aleksandar Antonović, Aleksa Valter, Katarina, Mladen Tešić, Alen Vuletić, Ognjen Grgur, Bojan Majstorović, Aleksa Lilić, Dorijan Kablar, Mihajlo Krgović, Vuk Tomašević, Safet Isljami, Nebojša Živanović, Borislav Jovanović, Anonimus Donatorus, Nikola Beljić, Ivan Milatović, Antonio Novak, Ivan Rečević, Šmele, Vladimir Uskoković, Martin Gašpar, Matej Sopta, Matija Rajić, Strahinja Brajanovski, Anonimus Donatorus, Boris Golubar, Luka Manitašević, Darko Dujić, Bogdan Uzelac, Miloš Vuletić, Nikola Stojanović, Optimistik Josh Allen Fan, Stefan Lešnjak, Nedole Panović, Vučinić Miroslav, Lazar Hristov, Pavle Nj,
L. Đurović, Stefan Nedeljković, Jasmina Pešić, Ivan Rebac, Aleksandar Banovac, Merced Kadić, Branislav Marković, Nikola E., Bojan Mijatović, Aleksandar Jurić, Andreja Miladinović, Darko Trajković, Tijana Vidanović, Marko Kostić, Nenad Ivić, Goša 46, Marko Ćurčić, Bogdan Mitrović, Admir Dedović, Ivica, Denis Špoljerić, Marko Bogavac, Strahinja Blagojević, Gloria Edson, Danka, Lazar Pejović, Petar Relić, Renata Neš, Kimi Rajkonen, Armin Durgut, Mladen Krstić, Milan Milašević, Ivan Čule, Živojin Petković, Marko Marković, Laslo Boroš, Hrvoje Lovrić, Mlađan Antić, Zorana Vidić, Damjan Veljanoski, Miloš Prodanović, Ivan Maksimović, Branislav Milošević, Aleksandar Čučković, Milan Mitić, Grgo Živaljić, Dragan Nikolovski, Ivan Sović, Toni Ruščić, Miroslav Cvetić, Marko Petrekanović, Novica Badrljica, Nemanja Jeremić, Tina i Ilija, Filip, Aleksandar Radivojša, Boško Stojanović, Petar Kapuran, Mihovil Stamičar, Džigi Bao, Peđa Janković, Stefan Stanković, Aleksandar Anđelić, Lukas, Đorđe Radojević, Marko Blagojević, Luka, Miloš Rašić, Marko Kozić, Traktorka, Nikola Marinković, Bojana Zrnić, Branko Bisački, Kenan Bajrić, Đorđe Andrić, Stefan Ličina, Marko Horg, Vladan Miladinović, F1 Balkan, Kristijan Šestak, Miloš Rosandić, Josip Daničić, Davor, Dušan Delić, Đorđije Lopušina, Novak Tomić, Vladimir Filipović, Marko Trkulja, Zoran Baka, Nedim, Luka Klaso, Nemanja Labović, Armin, Vuk Korać, Đerman, Krunoslav Mihalić, Đole QB4, Šefko Ćehić, Branimir Rijevec, Miloš Todorov, Zoran Šalamun, Andreja, Miloš Banduka, Marko Radanović, Ivan Panajotović, Vamblisapa Art, Milan Kića, Vladimir Mutić, Borko Božunović, Mirena Kovačević, Andrija Todorović, Aleksandar Milosavljević, Jugoslav Krasnić, Branislav Kovačević, Dejan Vujović, Branislav Dević, Mirena Živković, Ivan, Vladimir Jovanović, Dario J, Đole Cheesehead, Aleksandar, Aleksa Vučaj, Ivan Simeunović, Jasenko Samardžić, Jelena Jeremić, Đurđica Martinović, Mare, Nemanja Miloradović, Boris Erceg, Alen Stojčić, Roko Marović, Đole Bronkos, Andrej Božo, Tijana M, Branimir Petronijević, Stefan Prijović, Igor Vučković, Dimitar Vasilev, Ljubo Đurović, Aleksa, Nenad Đorđević, Đorđe Đukić, Josip Kovačić, Nedim Drljević, Nenad Simić, Borislav Vukojević, Luka Martinović, Tata Žilje jači od tvoje, Veselin Vukićević, Jecen Stefan, Ivan Toškov, Ferenc Laslofi, Luka Savović, Milan Nešković, Vladimir Stojadinov, Milan Paunović, Dejan Avić, Laslo Bolok, Miloš Radosavljević, LFC, Emir Mešić, Benđo, KK, Danijela Ilić, Monika Erceg, Ružica Stefanović, klub štovatelja Ramona Mireza, Matija Binoto, Daniel Kolobarić, Marin Antunović, Stefan Milošević, Vladidov Dave, Dejan Janić, Zoran Majdov, Milan, Saša Ranisavljević, Ivana, Ante Primorac, Nikola Milosavljević, Andreja Branković, Andrej Bicok, Aleksandar Mitrović, Dušan Petrović, Vladimir Petković, Đorđe Milanović, Crnogorski, Džedaj, Neđo Mališić, Aleksa Jelić, Žarko Milić, Mladen Mladenović, Stefan Dulić, Ognjen Marinković, Goran Mrđenović, Mirko Novaković, Resničanin, Josip Buljovčić, Future Graciano Rossi, Uroš Ćosić, Andreja David, Vladimir Bulatović, Žika Su, Nedžad Mrakić, Zdravko Varga, Đera 7, MP4 13, Marija, Dejan Plackov Plackov, Alen Jesenović, Aleksandar Stojković, Viktor Šumanovski, Nikola Grujičić, Ivan Božanić, Darijan Zejak, Ivor M, Srđan Ćirić,
Omer Sarajlić, Kreativna garažica, Bakadu, Deri Fejzić, Đorđe Pajuć Vojković, Mirza Hasanbegović, Peja MD, Ehil, Nemanja Bračko, Škundra, Đorđe Janjić, Nenad Tanasković, Nikola Hrnjaković, Milan Herceg, Miroslav Pujo, Nikola Božović, Epe, Risto Vukov, Marko Bogavac, Igor Ninić, Nemanja, Krorobi 00, Vladan Miladinović, Slaven 84, Saša Stevanović, Stevie G 8, MM93, Karting centar Jagodina, Ramzes Rama, Domagoj Kovač Rajkov, Aleksandar Jokić, Ivan Vujasinović, Aleks Vulović, Bojan Markov, Mrča, Tatjana Lemajić, Šišić Iren, Almir Vuk, Roko Drugi, Pavo Lauš, Ivan Vincetić, Vlada Ivanović, Mensur Kurtagić, Vukašin Vučenović, Jovan Bojanić, Luke Williams, Zoran Baka, Edin Ustavdić, Zoran Kostić, Predrag Zec, Amr Taso, Nikola Vulović, Konstantin Mlinarević, Din Stero, Dejan Janić, Matej Nenadović, Lazar Filipović, Aleksandar Radivojša, Galeksić, Jelena Jeremić, Jovan Bajić, Pancer, Vladimir Kršek, Nikola Adamović, Kromid, Zlatko Marić, Igor Vranić, Vladimir Subotić, Milorad Reljić, Katarina Stepanović, Toni Soni 76, Mare 23, Ada Sokolović, Josip Daničić, Nemanja Cimbaljević, Lunatic Soul, Vladimir Vujičić, Vuk, Blagoj Arčevski, Nemanja Miloradović, Zoran Mladenović, LH44 Matej, Miloš Zed, LFC, Almedin Ahmetović, Vladan Đurić, Nikoleta Minić, Bruno Jurić, Mihajlo Jezdić, Igor Ilić, Bojan Gitarić, Voča Pero, Eldin Polovina, Ivan Janković, Uroš Čuturilo, Pavle Lukić, Miloš Stanimirović, Stefan Škrbić, Filip Knežević, Naksi 010, Mateo Miholić, Ivan Magdelinić, Marko Jevtić, Aleksandar Kockar, Ivan Hornjak, Milanka Marunić, David Tomić, Miloš, Anonymous, Donatorus, Vlada Jurčec, Petar Martinović, Petar Bjelić, Vedran Vincetić, Marko Lučić, Vojislav Tadić, Drago Veković, Miloš Rašić, Oliver Nikolić, Ivan Novaković, Marakos. Andrej je već otišao negde na simulatoru, verovatno je završio 18. krug u Imoli i sve je to kako treba. U svakom slučaju, Albert Stowey nam se pridružio i mi osjećaj kao da smo dobili prvog trola posle dosta dugo vremena. Alberte Stowey, ostavit ćemo te još uvek u našem chatu, ali ukoliko budeš trolovao, bit ćeš time-outovan kao prvo upozorenje, a potom i zahvaljen će ti biti na učešću i nagradnoj igri zvanoj subscriber YouTube kanala Infinity Lighthouse. Ali za sada deluje da imaš dobre namere. U svakom slučaju, dragi ljudi, svaka čast i Andrej i Andri i malo i Petri, bili malo, devojka velika, ali sve čestitke svima. Ljudi, nova zabava počinje. Mislim da ćemo gledati italijansku Formulu 4 još više nego što smo očekivali. Pratili bismo Andreju svakako, sad imamo i Andreja, a ja vas pozivam da lajkujete, šerujete, subscribe-te, lepsujete, siktujete, infinite, like, volimo vas, ćao svima i budite dobri. Ćao svima!